Postoj. Mučenik. A to sam samo ono jedno što sam ih ubila pet, to je bilo to. Pobacala tamo bombe i... Ajde, Ante, ja se gledam. Može se zelati. Baza. Basta. Baza. Ubila ga. Može ti ovaj iz mida rank. Može ovdje iz. Bravo. Bravo. Video si dvojicu na kaki. I onda viči kada bacam bombe. To je jedan kod mene. Ome. Aaaa! Sad čekao me u midu. Što si pitao Ranko? Aaaa. Ostao, ovaj se snipe. Sad kad mi dođe vam. Nije sad, nego nekao meseče ono, bla bla bla, neko nije. To zbog lake bojnice. Tišina. Gdje? Ne znam. Šta to ga? Na midu je. Mogu si slikam sa ovog HP-a. Aj, vidite šta. I kako je sad pupa? Sa jednim ubistvom pre mene, da već nikak nije jasno da se. Eto, vrati malo lakši konj. Ujebemo je ti maj, koje ga na mojim vratima? Ovo sam se izmašila kod posljednjena na vratim. Ulazi u sobu. Baza. Ili na spawn. Niko nije u midu. Jedan je s moje strane, napolj. Ne treba. Znači garant u midu. Dobra. Čekao mene, jebe mi mu majku. Sa snajperom je.
U midu opet, jel? Mhm. Ranko, čim ja zapucam, ti gledaj tamo. Mislim da ti otiše za leđa. Pupa je tamo. Zdravljena. Hajde me umit. Aj. Yes! Baza leđa tam. Ti miš, kako mi preskoči miš ovako. Jedno sliku svoju. Mučenik, ovaj ima da me sanje danas. Ovi se on garanta petamo iz. Tornjas. Jebem ti, kako te ne ubu. Prve na mojim vratima, krenu ka mojim vratima. To je bilo rizično pupa. Da. Ne priješ, ome izluđuje kod pumparice. Gađaš ga u glavu i ne ubiješ ga, nego ga tako. Kao asistencija. Blaga je. Middle, jedan. Da. Ovo je ovdje. E tu je, se idone oko tog drvenog, vrati se napad, tu je negdje, tu je mene ubio. Čujem ga, čujem ga. Neću im dađe na tvoja vrata. A nije, nije. Bravo. Jedan je kod tornja. Dolazi tu kupo. Levo. Tu levo. Joj! Bravo. Bravo, bravo kupa. Kako me ovaj izvrće bez veze. Možemo, ajde. Aaaa, idu dvojica u bazu, kod tornja. Vidjeti ih. E, a kako lega. Svi su valjda tam. Da. Topek. Ja idem kroz mid.
ne idem ovamo. A ja ću na tvoja vrata. Ja idem levo. A ja ću desno. A možete ići svi na levo, ja ću kroz mid. Ozbiljno? Ja ću krenu lepe, sve ću. Aaaa, zakaj. Aaaa, debilu. Dole je jedan u midu. Pičku materi. Mo kak. Na zadnjem vratu način nisam. Da, na zadnjem je. Kako od facila na to jeba majku. Tako bre. Samo malo digni nisam. Samo malo. Trudit ću se. Gdje? Ja ga nisam vidio od tebe. Tako bre. Flash. Jebem li ti, kako? Ovo je u midu, ima jako malo. Ja pri opšte sila si umra. U mid ušao isto. Znači imaš dvojicu, imaš ranjenog debela, imaš još jednog. Tamo iza stuba. Tu, da si gledala pa malo, samo između. U tom zubu. Koliko tebi laguje čoveče. Neže si pucala od njega meta. Jedan u midu. U midu. I ja ne znam gde. Još mi jedan tu ubio. Evo ga tu je bremu mater. Ubio sam zadnje vratio. Bravo! Taj bombi doletelo kod mene, majko moja. Mid, pazi. Aaaa, pogodio mi snajper. U midu je snajper. Ćao, Kizo. Ćao. Brat. Navuku sam ga.